Jel mogu Darko na tu dopušione, tu sam ako ti zatrebaš? Aleks, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko. Šta da kažem? Kako bi neko komentarisala ovu situaciju? Pa ne znam, ne znam šta bih rekla stvarno. Ja sam milion puta već pričala o svemu tome. Ti kažeš da je ta grupa podržava prijateljstvo između Dejana i Sandre. Ja sam se ogradio, ja sam rekao hipotetički šta bi bilo kada bi saznao. Hipotetički, da. Ja smatram da ta grupa ne podržava prijateljstvo Sandre i Dejana zato što oni tekako šalju te poklone za dan zaljubljenih. Onda onaj klip, ono je po meni ljubavni klip, to nije prijateljski klip. Ja shvatam Sandru kako se osjeća sada i da je loše. Dobro, možda Dejan tako reaguje zato što on ne voli te, kako on kaže, teatralne stvari, teatralne reakcije i tako dalje. U suštini ja mislim da on ne misli baš neke stvari koje je rekao večeras i da je njemu žao na neki način. Ti si Aleksandra pomno pratila zadrugu dok si bila na polju i gledala si Dejana i druge zadrugare i tako dalje. Siguran sam da si ispratila kako izgledalo prijateljstvo i Sandre i Dejana i kako izgledalo Dejanovo druženje i sa Fradnom, sa Đedovićem, sa Sandrom, sa čitom tom njihovom ekipom, tom četvorkom, da tako kažem. Kako je to bilo drugarstvo? Pa, znaš kako, Darko, ja sam pratila ono što se dešavalo, nisam baš non-stop gledala zadrugu, ali naravno, bilo neizbežno da pogledam neke klipove na Instagramu i na YouTubeu. Videla sam stvarno i da su se družili svi, da su provodili vrijeme zajedno i da su bili tu stvarno u svakom trenutku kada je Dejanu bilo loše. Tako da, eto, šta da kažem. Videla sam ja te sve stvari napolju, naravno da sam videla. Ne znam, Darko, nemam pojma ni šta bih rekla. I raspade se četvorka. Pa, eto. Šta da kažem, izgleda se raspalo to društvo. Mislim, Dejan ima i dalje komunikaciju i sa Franom i sa Markom. Jedino što ne priča sa Sandrom, ali da Sandra nije uradila neke stvari i mislim da bi oni i tekako i dalje pričali, da bi se družili. Mislim da nije trebala da kači te lisice, mislim da nije trebala to toliko da pozdravlja, da priča o tome kada je znala da to meni smeta. Eto, zbog toga ne pričaju. A kako tebi ranije nije bio problem da uzimaš poklone od raznoraznih grupa, podrške, na primjer, imala si onu grupu sa carem i tako dalje? Da. A sad se, na primjer, Sandri zamera što uzima poklone od sudbinskih lisica? Pa, znaš kako, Darko, ja sam sa tim istim Filipom carem bila u nekoj vezi, kakvoj takvoj, u nekoj vezi. I imala sam neku emociju prema njemu, tako da sam ja to uzimala i kačila, da. Pa baš zato, bila si u vezi sa njima, njih dvoje nisu. Kako? Pa rekao, Aleksandra i Dejan nisu. Pa dobro, ali eto, ja sam imala emociju i zato sam i kačila to i prihvatala te poklone. Ne znam, Darko, šta da ti kažem. Ja se osjećam nekako krivom za sve to, u suštini, eto. I za taj prekid njihovog prijateljstva. Pa dobro, dobro. Ali osjećam se krivom na neki način. Bude mi neprijatno, evo i sad mi je neprijatno, ako hoćeš iskreno. Ne znam više ni šta bih ti rekla. Žao mi je što se ona ovako osjeća, ali šta da radim? Ne mogu nikako stvarno da je pomognem. Mislim, ne znam, ja opet i ovako kad gledam i sad... Dok jednom ne smrkne, drugom ne svane, tako kaže naša izreka stara. Znaš kako, Darko, ja sad i kad gledam ovo, opet... Mislim da nije morala baš ovako da reaguje, nije morala toliko nekako tužna da bude. Mogla je da kaže lepo, šta ti hoćeš od mene više? Nije, sačekaj da kažem, nije morala baš tako da reaguje, mogla je da kaže, eto, desilo se, šta se desilo. A kako, Aleksandra, pa tuga ne može da se obuzda, sad kao, ajde, bit ću delimično tužna ili pokazat ću, znaš, mislim, prosto to su emocije koje izlete, isto i sreće i tuga. E, pa to onda opet meni deluje kao da ona ima neku emociju prema njemu kao prema muškarcu, a ne kao prema prijatelju. Eto. Hvala ti, Aleksandra, i evo želim da mi ovu temu prokomentariše Stefan Karić. Stefane, dobroveče, da čujemo što imaš da mi kažeš. Dobroveče, Dare.